Duško Radović. Išla je redom. Bila je kod nas jedna. Imala je muža pilota. U najbržem avionu. Među njima nije bilo nikakvog života. I njemu nije bio problem da odleti od nje. Čak negde u Afriku. I ona, pošto nije mogla da uhvati svog muža, počela je da hvata tuđe muževe. Izbegavala je pilote, ali je zato navalila na sve druge profesije. Onako, iz osvete, ogorčena, ljuta, besna kao besno kuče. Prvo je zgrabila nekog mladog sudiju. Tek što se bio oženio, pridavi ga, pa onda priđe na nekog sajđiju. Napi se malo i njegove krvi. Zalude ga, pa se zaleti na direktora gimnazije. Zaklaji njega, pa iskolači oči, reži, gleda koga će dalje. Žene se izbezumile od straha. Ali, more, ajde žene, nego se i muškarci uzortirali. Au, ko kaznena ekspedicija. Za jednog njenog posranog muža ima da strada 100 naših. Počeli već i tajni sastanci, da se vidi šta da se radi. Možemo li nekako da se oslobodimo ili ćemo i dalje da živimo pod okupacijom? Nijedan muž više nije siguran da li će iduću noć da zanoći u svom krevetu. I šta će? Reše da je ubio. Javni tužilac im je obećao da neće praviti pitanje. Samo da skinu bedu s vrata. I odrede nekog jeftu, tek što se bio vratio iz vojske, da je on uzme na svoju dušu. I jefta dohvati francuski ključ, baterijsku lampu, prazan džak i krene da izvrši narodnu volju. Upadne nekako kod nje u sobu, a ostali polegaju pod prozor da čuju šta se dešava. Poče neka gužva, cika, vriska. Vidi se, jefta ne popušta. Jel hoćeš još? Dere se jefta. Hoću, čuje se ona. Pa opet neka vriska i cika. I opet jefta viče. Jel hoćeš još? Hoću. I opet gužva. I nikako da se razazna šta njoj jefta govori i šta ona njemu odgovara. I tako još 2-3 puta i ona zavapi. Pusti me, jefto, ne mogu više, neću. I tako, da ne dužim priču. Jefta više nije ni izašao iz te sobe. Posle mjesec dana se venčali i otišli u Australiju na rad. A mi se oslobodismo.